žena, a i meni za ljubav fale geni. Strahinja Živanović objavio je prvi singl za Grand produkciju i ovo je uvod u njegov estradni život, jer se ono u zvezdama Granda sada ne računa. Tek smo počeli žikicama i sad kad nagazimo. To je to. Snimat ćemo još puno hitova. Mentorka u takmičenju bila mu je Ana Bekuta, koja je na svom Instagramu podelila pesmu u znak podrške, ali to sigurno ne bi uradila da pesma nije dobra. Pa nije me iznenadila. Bekuta je onako ponela se kao moja druga majka. Uvek je u takmičenju i sada posle takmičenja uvek ima dobar savjet za mene, uvek se potrudi da objasni sve ono kako treba da bude i da nam date neke krucijalne stvari za ovaj posao. Nije me iznenadilo, samo naravno potvrdilo da prija jako. Mnogi su mislili da će spot da snimi negde u prirodi sa prasićima, jer je jedna njegova fotografija na Instagramu gde se slikao sa prasićima izazvala lavinu komentara. Ja mislim da je u stvari u tom nekom najobičnijem životu i ključ svega ovoga. Moja devojka je doktor veterinarske medicine i ja sam jednog dana obišao sa njom jednu farmu, uradili ček za welfare, tako da družim se tako sa životinjama sredno na vreme. Pošto je estrada džungla, sa kojim estradnim životinjama se druži, a on je dao i duhovit odgovor, što znači da je shvatio šta publika traži. Najviše volim lavove. Lavove najviše volim. Volim škorpice, to mi je isto. Od skoro imam kući leopard gekona, tako da mi sve... Imam dosta tih ljudi sa estrade, družimo se. Hej, samo da nije. Tokom takmičenja svi su se družili. Međutim, kada svako krene svojim estradnim putem, tu se već rađa doza neprijateljstva i zaboravi se sve ono prethodno. Ja mislim da si Žile i ti isto tu skapirao, kada se desi tako neke najlepše i najgore stvari ljudima u životu, da su obično ljudi u jako teškim vremenima za tebe, koje je primjer konkretno, da ti pruže ruku, da ti pomognu, i ima onih od kojih si očekivao mnogo toga, a nisi dobio ništa. E, kad su u pitanju kolege i ljudi sa estrade, naravno, svi smo mi ljudi i sujeta je jedna dobra, pozitivna, zdrava stvar, ali naravno, granicama kada se nešto kontroliše. Znači, sad, tipa, ne znam, pomenuli smo Ksandra malo pre, sreli smo se tu, družimo se. Ja želim da uradim pesmu i da imam pesmu kao što ima Ksandar. I moja sujeta će da radi u tom pravcu da ja nadmašim sve to, ali neću sad ja Ksandaru da kažem, a ovo ti ne vredi ništa, ćemo se pljujemo ako iza leđa. To stvarno nije fair i nije korektno. Međutim, baš to pljuvanje iza leđa donosi estradne ratove koji nekad mogu da donesu i veću popularnost. Donosi popularnost. Donosi, ali ćemo da budemo kozono žikice, sad ti mene popljuješ, pa ćemo da se dogovorimo, sad ćemo da radimo dalje. Gledaš me, a ne smeš da mi priđeš, važna si, zove te da siđeš. To su nekad radile pevačice i imale dogovorene estradne ratove. Međutim, umeđu vremenu to se otelo kontroli. Pa onda svaka čast. Onda smo uspeli, je li tako? Ako smo to dogovarali, a sad se pljujemo stvarno, onda smo uspeli. Ipak pesma je nešto što je najbitnije, jer su oni ipak pevači, a ne reality igrači. Izašao sam iz zone komfora, otpeva sam pesmu koja, verujem da niko ne očekiva ovakvu pesmu, ali reci mi, zanima me, da li ti se tebi dopada pesma? Drugačije. Od onoga kad krene onaj blok reklama, ja kažem, meni ovo kao, ok, uđem i uđem, izdvojim se. Ja sam radio na tome da pesma bude hitična, da bude drugačija od onog što se emituje na Grandu. Tako moramo, jedino tako možemo da privučemo pažnju na sebe. I radio sam spot koji je drugačiji od onoga što možemo da vidimo na Grandu. I nadam se da će moje kolege i mlađe i starije videti, oslušnuti, da napravimo novu generaciju. Pošto je pomenuo Ksandera kao nekoga na koga se ugleda u vizualnom smislu, da li će se i on skinuti go u sledećem spotu? Ja sam krenuo teretanu pre dve nedelje. Čim budem napravio svoje telo da izgleda dobro za skidanje, skinut ću se bez problema. Ja trska žena plava, poludela mi glava, gledaš me u oči pravo.